I pozdrav svima, dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi moji, danas igramo GTA 5 online. Ljudi moji, izašao je još jedan automobil u GTA. Dokle će više ljudi ovi automobili da izlaze, ja stvarno nemam pojma. Tako da, ljudi moji, ajmo da vidimo koji je to novi auto izašao. To jest, pisali ste vi meni već u streamu koje je to auto, ali ga ja, ljudi, još nisam video. Tako da, ajmo da pogledamo. Rekli ste mi da je u pitanju Porsche, tako da ajmo da vidimo. Znači, idemo na internet, u Legendary Motorsport i evo ga, kako se on ovdje zove? Comet S2, what the fuck, okej. Okay. Ajde, uzet ćemo ga u beloj boji, čisto ono, inako ćemo da promenimo. E sada, pitanje je, ljudi, da li ovdje imamo mjesta? Nemamo mjesta. Što znači da moramo da ga naručimo u drugu garažu. Okej, okay, stavili smo tamo taj auto, tako da, GG. Ok, još neki auto izašao, nije, dobro. Inače, ovaj auto košta, ljudi, 1.878.000. What the fuck. Ok, ovdje li izašao neki auto? Nije, dobro. Znači, samo onaj auto izašao, tako da, ljudi moji, čekamo sada onaj auto da nam dođe. Ali, gdje mi je ovdje moj auto za drift? What the fuck? Neko se, ljudi, zeza sa mnom. Nemoguće da mi je nestao auto. Moramo da vidimo da nije slučajno ispred. Verovatno je ispred. O, da, evo ga ovdje. Šta ćeš ti tu, ti treba da budeš u garažu, prijatelju. U garažu moraš da budeš, brate moj. To je to. E, tako. Nemoj napolje da mi kisneš, brat. Pošto smo ovaj auto ostavili u garažu, izlazimo sad mi napolje, kako bi sačekali novi auto da nam stigne. Okej, okay. Dobro, šta mi piše dole, brate, da je kao da može se kupi. Ja sam ga kupio već, alo bre. Hoću da ga naručim, brate, jer meni stigao on u garažu, meni nije stigla notifikacija da mi stigao auto, ali ajde da proverimo, možda i jesam stigao. Nije. Ništa, doviđenja, prijatelju, ne želim da pričam s tobom. Ha, nice, ništa, ljudi, čekamo sad da nam stigne samo auto i to je to. Okej, evo je notifikacija, to je to, konačno, brate, da nam je stigao auto, ništa, zovemo mehanik, ljudi moji, i naručujemo naš novi auto. Tako da, ajmo da vidimo kako on, ljudi moji, izgleda. Inače, nećemo moći njega da pučimo ovdje u autoshopu, zato što, ljudi moji, nemamo mesta više unutra, ali zato, eno ga, stigo je već. Ali zato ćemo ga budžiti na drugo mesto. Kako dobro izgleda, brate mili. Jebote, je li moguće ovo? Gledaj kakav je! Ideš u kurac! Koliko je dobar, e! Ajo, ija! Sorry you! Ha! Uva mu se ovo podiže spoiler! Au, da! Nice! Nice! Ništa, ajmo da ga nabuđimo ovamo, ne znam da li možemo, ja mislim da ćemo moći ovamo da ga nabuđimo, brate. Mislim, ono, što ne bi mogli da ga nabuđimo ovamo, ili tako? Ajmo ovdje da ga nabuđimo, pošto kažem u autoshopu nemamo mjesta jer su nam svi automobili unutra već, a ne bi da izbacujem neki auto. Okej, okay, ništa, ajmo sad da ga nabuđimo. Idemo na G, okej, okay, to je to, i ajmo. Buđenje, ljudi moji, može da krene. Ajmo da idemo šta se ima. Armor, okej, okay, idemo 100%. Dobre. Race, kočnice, možda izlazi na stopu. Okej, okay, bumperi. Okej, okay. Čekaj, ovako je, da kažem, ono, klasika. Okej. Okay. Dobro. Pa brate, klasika je najbolji izgleda, jebote, what the fuck. Pa iskreno. Ali ajde kao da promenimo čisto ono. Stavit ćemo mu ovako. Okej, okay, opa. Ouu, zamisli ovako, brate, what the fuck. Ne, stavit ćemo mu ovako. Okej, okay, to je to. Engine level 4. Okej, okay, auspuh. What the fuck, ujebote. Aj, stavit ćemo ovako. Iju. Opa. A što nema, brate, pozadi napred, ali da nije carbon, brate mili. Morat ćemo ovako da mu stavimo. A, pa to je to, samo, e, pa da, to je to. Okej, okay, ima, sorry you, sorry you. Ha, okej, okay. Molim? A šta je bre ovo, ljudi? Neću da mu stavljam, ovo nema šanse. Znači, nema teorije ovo da mu stavljam. Neću, ružno izgleda mi. Neću. Okej, okay, gledam svetlo što ima. Zamislite ovako, brate. What the fuck. Ima i carbon plus. Ništa, stavit ćemo mu samo
U neku boju, brate. Aha, ima samo ovako. A šta će mi ovaj X, brate? Stavit ćemo mu žuto. U stvari vidjet ćemo koji ćemo posle boju svakako auta. Okej, okay, ovo stavljamo ovako. Okej, okay, hauba, ajmo da vidimo kakvu haubu ima. Nic okej. Okay. Pa nema, pa većina brate karbon jebote. Pa bukvalno. Ništa, stavit ćemo mu ovako. To mi se samo sviđa. Okej. Okay. Ma šta je ovo bre, što mi non stop izlazi? Okej, okay, unutra. A unutra lepo ovako da izgleda karbon, brate. To je okej. Okay. Stavit ćemo ovo ovako, sedišta neka su tako, volan neka ga, okej, okay, možemo unutra stavimo ovo, da li stavimo to brate, aj stavit ćemo, okej, okay, ovdje, e ovdje možda stavimo boju, e sad ne znam koju da mu stavimo, aj vidit ćemo to posle brate, i stavit ćemo da svetli ispod, okej, okay, ajde imamo ovdje kakve ima boje, okej, okay. U ovdje da piše dole ovo kao. Uuu, ni ovo nije loše ovako. Uuu, gle ovo jebote. A ovo može samo kao dole da ima ovo. Aj sad ćemo ovo. E, da sklonimo tablice. To je to, nice. Pozadi. Otku znam brate, ajde nekako ovako. E, boja. Gdje imamo mat boja. Ili ipak metalik. Uuu, čekaj. Zlatni da bude, a? Jok. Shadow Silver. Šta mislite na ovu boju, a? Evo, ovu ćemo staviti. To je to. E, sad, idemo odmah gore, kako ne bih zaboravio. Da mu stavim ove plave, brate. Electric Blue. Ajde, neka su blue, brate. Okej. Okay. I ovo što je žuto, moram da promenimo. Evo, ovako. Okej, okay, sad mnogo lepše izgleda, brate. Okej. Okay. Beži bre, ne vidim ništa. I joj, šta će mi ovo gore? A da li je moguće, brate, ovo da stavim, brate? Ma daj, jebote. Ne, ništa bez... Sada stavimo ovdje gore ovako da bude crno ili karbon. Ajde, neka bude karbon, pošto je unutra karbon, kao. Okej. Okay. Ajmo ovo dole da vidimo. Ajde, nekako ovako. Okej, okay, spoiler. What the fuck? Ovo. Ni ovo nije loše, brate. Nekako to. Okej, okay, pozadi. Da kada budu neki ogromni, brate. Ovo je dobar, brate. Da, ovo je dobar, jebote. Gledaj kako dobro mu stoji. Da, ovo je već. Ma da. Gle ovo, brate, gle ovo. Ma vat... Jeste! What the fuck, brate? Spoiler na spoiler. Ne, vraćamo mi onaj. Gde je onaj? E, to. Nice. Okej. Da li da piše ovo? Ma ne mora. Okej, okay, ajmo da spustimo auto. Transmissions, to je to. Turbo. Gume ima lepe, brate. E, ovako nešto i idemo color. Ne tako. Ovako nešto. Jer da druge boje mu ne stoje, brate. Okej, okay, to je to. Stavit ćemo mu ovako. E sad, da li da ga stavimo za drift ili ne? Pitanje. Aj, nećemo sad da stavljamo za drift. Okej, okay, stavit ćemo... ne znam ni ja, brate, koji je smoke. Ajde, black neka bude. Okej. Okay, čekaj. E, da. Još nešto sam boravio. Okej, okay, čekaj prvo ovo ovdje. Okej. Okay. Aj, stavit ćemo ovo ovako. To je to. Čekaj. Evo ovako. To je to. E sad, ispod, u koju boju da svetli. To sam zaboravio, eto vidite. Pa neka svetli u belo, to mu najbolje stoji, brate. Okej, okay, to je to. Ljudi, napuđili smo ga. Evo, pogledaj kako izgleda. Stvarno fenomenalno, brate. Iskreno, bez zajebancije, prelepo izgleda auto. Lepo smo ga napuđili, brate. Ovaj spoiler mi se opasno sviđa. Znači, baš su ga ono ekstra odradili. Tako da, ljudi, idemo sad... da ga testiramo. Da vidimo kako ide ovaj auto, ljudi. Tako da idemo, let's go. Brate mili. Kako se čuje. Ovo je neverovatno. Ovo je neverovatno, ljudi, kako se čuje. Ajde, izlazi napolje. Aha. Moramo ovako. Okej.
Brate mili. Jao. Gledaj kakav je. To je to, brate. What the fuck, man. Da, nismo ga uradili za drift. Ali oni driftaju ovako dobro. Kako dobro ide. Ajoj. Ne, ovo je fenomenalno, ljudi. Ovo je fenomenalno. Baš mi se sviđa auto. Iskreno, brate, posle one dinke što sam bučio, ovo je mi isto jedan od dražih auta, brate. Gledajte kako lepo izgleda. Boju smo mu pogodili, znači... dobro, nisam ga zakačio, nisam. Op. To je to. Gde smo prošli? GG man, brate. Ne, stvarno ljudi, iskreno sviđa mi se auto. Pišite mi u komentarima jer se vama sviđa. Eo, ovo šta je ovo svaki put u kamion se zakucam? What the fuck, evo sad nisam. Ha! GG, brate. Brate. Da li želiš da se provozaš sa mnom možda? Ne želiš? Dobro. Doviđenja. Ne, ovo je brutalno. Brutalno. Svaka čast Rockstar. Kakve automobile izbacuju? Ko zna šta će sljedeće da izbace, brate? Ja stvarno ne znam. Ovo je savršenstvo. Od auta. E sad, pišite mi dole ljudi u komentarima da li želite da stavim ovaj auto za drift. Ako želite vi mi pišite. E da, čekaj. Ne mogu ja još da spustim auto. Čekaj da vidim. O, on je spušten, to je to. Ne može. Ne može više, ovo je maksimum. Okej. Dobro. Ali mnogo lepo izgleda. On će sad biti sam u onoj garaži, nažalost, ali jebi ga, šta da radimo, brate. Ne mogu, stavio bi ga u autoshop, ali pun mi autoshop, tako da ne mogu, brate. Ne znam da mogu da kupim još jedan autoshop, da stavim tamo. Mislim, što bi kupovao još jedan autoshop, iskreno da bacam pare, kad mogu da stavim ovde u ovoj garaži. Evo ga, stigli smo. Ulazimo u našu garažu, ljudi moji. Kako lepo izgleda, e. Ma prebrutalno. Okej, i on je ovdje sad sam, brate. GG. Evo ga. To je to. Nabudžili smo ga. Very nice. Tako da, ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog gameplaya. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obavezno ostavite like, sub i kom. Još malo nam fali, ljudi moji, do 500k, to jest još dosta, još 8000, ali dobro. Inače, ljudi, danas je, eto... 31. Sutra 1. Streamujem na Trovo, tako da dođite. Link ćete imati dole u opisu, pa ko želi nek se pridruži, nek baci follow tamo i hvala mu unapred ko to uradi i mi se vidimo, ljudi moji, u sljedećem gameplayu. A do tada jedan veliki, veliki pozdrav. Aj, čao!